ti je malo preznetično, sad odjednom naplaću ulaz. Ne gledaj što ti niš novog ne nude unutra, da bar nešto ti imaš. Da, na Medvednici praktički nemaš ništa. Baš četiri te prostorije i četiri one kule i niš drugo. Dobro, sad se ajde si objekt. Nude jednu stvar više što nije bilo prije. Može se popet, biti ćeš. Može se popet na Vidikovac gore na glavnu kulu. Što prije, kad sam ja bio mali, nisam mogao. Jel, nije bila ni obnovljena. A možeš sada? Sad može se gore Vidikovac. Mislim, skroz iskreno rečeno, ne vidiš apsolutno ništa bolje nego što vidiš od kad ispod. Mm. Jel si i dalje na Vrbrda?